svi znamo šta nam je plan i program, to može u 2 rečenice da se kaže da se donošenje zakona i tarife i normativa koje fale u ovoj oblasti. Međutim, da bismo to postigli na adekvatan način, moramo da osnažimo strukturu same organizacije. A struktura same organizacije možda se osnaži na više načina, ali dva su osnovna uslova. Prvi je finansijski moment, a drugi je da širom Srbije u mestima gde imamo predstavnike osnujemo svoje podružnice koje će ne biti samo na papiru kao što ih je većina do sada bilo, nego istinski da se uključe u rad organizacije.